Poštovani gledalci radio televizije Caričin grad, dobroveče i dobrodošli u prvu emisiju Od zaborava sačuvano. Večeras imamo čast da imamo divne goste koji su nam ulepšali ambijent i naravno jednog počasnog gosta među njima, ali moram da kažem da imamo jednu divnu vest za sve naše gledalce, a to je da je ovo jedan svečani trenutak i za ovu televiziju koji će biti sigurno zapamćen po dobru, jer od večeras se naša televizija gleda u celoj Srbiji preko kablovske mreže Kopernikus. Da poželimo dobrodošlicu gospodinu Šešelju. Doktor Šešelj, dobroveče, dobro nam došli. Dobroveče i bolje vas našao. Nadam se da se prijatno osjećate na jugu Srbije. Veoma prijatno. I evo iz večeri u veče vi gostujete na raznim televizijama, veoma ste dobrodošli u mnogim gradovima, u mnogim mestima. Naporno je svakako odazvati se svim pozivima. Sinoć ste bili gost u Belamiju u Nišu, danas ste bili na konferenciji za štampu u Zemunu, evo večera ste kod nas. Da li vam sve to dođe jako naporno? Pa jeste to naporno, vidite kako mi je glas promukao, ali moram da izdržim. A što je najvažnije, sve to što dajem velike rezultate donosi. Sve to što radim. I to mi daje novi entuzijazam, to mi daje novi elan. Imate povratnu informaciju da to sve što radite zaista i vredi? Pa to se vidi, to se ne može sakriti, nisu to samo informacije. To je veliki broj novih članova. Tu su i procenti koji rastu. I procenti koji rastu, naravno. Danas ste govorili o tome na konferenciji za štampu. Da li često osetite olakšanje nakon emisije Budi provokativnih pitanja, uživo ide program, gledalci? Ja najviše volim provokativna pitanja. I onda su emisije najinteresantnije. Kad se voditelj sa mnom u potpunosti o svemu slaže, onda baš nije toliko interesantno. Nema taj gušt, jel da? Nema. A ja sam polemičarskog duha i volim tako da vodim dijalog, nekad i na oštriji način, ali u svakom slučaju sam veoma zadovoljan rezultatima koje stranka postiže i veliki sam optimista pred sljedeće izbore. Na koji način ste, doktore Šešelj, uspeli da motivišete svoje članove tokom boravka u Hagu, da im na neki način onako date snagu, da im ulijete snagu da se ne osipaju, da izdrže sve te nedaće? Znamo da je bilo i finansijskih problema velikih, da ste vi stranka koja se samo finansira. Pa imali smo mi velikih raskola, velikih pučeva, velikih rasipanja u stranci. A što se tiče finansija, pa veoma smo štedljivi. Domaćinski poslujete? Nemamo dugova, što je važno. Imamo neku parnicu koju vodimo sa ETS-om, ali tu smo u pravu, ubeđen se, i dugova nemamo. A svi ovi drugi osim naprednjaka imaju dugove. Još od prošlih kampanja. Mi smo racionalnije uvek poslovali. Kod nas je članarina minimalna. 200 dinara godišnje. Za godinu dana. Dakle, to je ipak minimum minimuma. A teško nalazimo sponzore i obično su to sponzori sa manjim sumama novca. Ali mi smo svima zahvalni, naravno. Skromno živimo, skromno radimo, ali postižemo rezultate. Ono što ne možemo da postignemo velikim parama jer nemamo pare, mi postižemo radom na terenu i trčanjem po celoj Srbiji. Šta je sa časopisom Srpska reč? Već skoro godinu dana Srpsku reč izdavala Danica Drašković. Nije to naš časopis. Mi srpski radikali izdajemo Veliku Srbiju. Veliku Srbiju, da? Da, i izače jedan broj, ja mislim, ove godine, ali nemamo novca. Izdajemo i časopis, naučni časopis, Srpska slobodarska misao,
ali on već treću godinu izlazi kao šestobroj za celu godinu. Ranije izlazio 6 puta godišnje. Nekada i češće, jer smo u tom časopisu prenosili kompletno suđenje Slobodanu Miloševiću. Dakle, naša izdavačka delatnost je morala da plati određenu cenu. A izdavačka delatnost Srpske radikalne stranke, odnosno Komitet za moju odbranu, je izdao upravo novu moju knjigu Srpski narod mora da oslobodi Kosovo i Metohiju. Čija će promocija biti za koji dan? Ali je finansijer knjige moj glavni lekar, profesor dr. Milovan Bojić. A on je bio progonjen punih 15 godina, sve od 5. oktobra 2000. do 6. oktobra 2015. godine. Po raznim osnovama su ga gonili i on je pobedio u svim tim procesima. I onda mu je država veću sumu novca isplatila na ime odštete. Novcem od odštete on je finansirao moju knjigu koja će biti promovisana 6. decembra u nedelju 12 časova u velikoj dvorani Sava centra u Beogradu. A na toj divnoj promociji će biti i akademik dr. Veselin Đurić? Da, govorit će moji recenzenti, profesor dr. Milovan Bojić, profesor dr. Ratko Marković, zatim govorit će profesor dr. Veselin Đuretić, profesor dr. Slobodan Orlović sa Pravnog fakulteta iz Novog Sada, govorit će Nikola Žutić, profesor doktor, poznati srpski istoričar, i govorit ću i ja na kraju ako ostane malo vremena. U vašoj stranci ima mesta i za ljude koji su druge veroispovesti, kao što je iz Loznice gospodin Spaho Sulejman, koji se javio telefonom se javio. Jednoj od najuglednijih muslimanskih porodica. On je Srbin muslimanske vere i podjednako voli svoju srpsku naciju i svoju muslimansku veru. On je pozdravio vas u ovoj emisiji, javio se telefonom upravo. Pa, drago mi je, ja pozdravljam njega. Da, i pretpostavljam da su to ljudi kojima ukazujete bezuslovno poverenje. Pa on je s nama bio u najtežim časovima. U toku rata on je bio dobrovoljac Srpske radikalne stranke. Bio i poslanik. Bio je i narodni poslanik, nadam se da će opet biti narodni poslanik. Da li u ovom mandatu ili u sledećem nekom, ali u svakom slučaju stranka na njega i dalje računa. Jedno lepo pitanje, koje mesto u stranci imaju pripadnice lepšeg pola i koliko su one značajne poput Vjerice Radete, Nataše Jovanović, Smiljana Glamočanin? Smiljana Glamočanin, Varga vam je također jako važna za Vojvodinu. Da, ona je predsjednik Južno-Banatskog okružnog odbora. Zatim ženskog pola su nam predsjednici Mačvanskog okružnog odbora, Podunavskog okružnog odbora, imamo mnogo žena predsjednika opštinskih odbora stranke i naravno mi se striktno držimo i zakonskog propisa da je najmanje 1/3 žena na našim listama, da, i bit će najmanje 1/3 među našim poslanicima i odbornicima. Mi smo od prvog dana postojanja imali politiku, vodili politiku pune ravnopravnosti žena i muškaraca i uvek smo imali istaknute političare ženskog pola u našim redovima. Mladi ljudi su vam itekako dobrodošli, ali vi zastupate stav da su dobrodošli stranci i oni koji su zalutali pa žele da se vrate. Da, svi su dobrodošli, oni su deo našeg naroda i mi ih iskreno pozivamo da se vrate, naša vrata su širom otvorena, bratski ćemo ih primiti, mi želimo da pobedimo, a svaki Srbin je i svaki građanin Srbije važan u toj borbi u želji da se pobedi. Samo jedna kategorija ne može da se vrati, a to su oni koji su nam krali poslaničke i odborničke mandate svoje. Njima to zamerate zauvek. Da. To se ne može oprostiti. Oni su mi nepodnošljivi. Malo pre sam spomenula srpsku reč, napravila sam digresiju zbog toga što sam htjela da vas pitam da li vi zapravo čitate i časopise koje drugi izdaju i šta vi čitate, šta je ono što vi želite da preporučite? Svu štampu informativno-političkog karaktera čitam. Čitam svaki dan 7 dnevnih novina. Onda čitam ovu periodiku
nedeljna izdanja, mjesečna izdanja i tako. Čitam naučne časopise, čitam knjige. Šta je to što je vas ponajviše obeshrabrilo dok ste bili u Hagu i dok ste bili tokom suđenja? Šta je ono što vas je demoralisalo u nekom trenutku i činilo nesrećnim? Šta je ono što vas je dodirnulo baš? Ta noć, kad mi je postalo jasno, gledao sam televizijski program, da je Srpska radikalna stranka postala vanparlamentarna, ta noć mi je bila kritična, bila mi je umalo posljednja noć u životu. Zamalo nisam umro, to moram iskreno da vam kažem, ali eto i to sam prevazišao i to sam savladao, a ono što me nije ubilo, to me očeličilo. A ko su bili ti najverniji, najčestitiji saradnici u stranci tokom boravka u Hagu? Pa ima ih veći broj. Da pomenemo neke. Pa ako neke pomenemo, a neke ne pomenemo, nije lepo onda. Ali ste imali oslonac u njima i bili su prava podrška. Bili su dragoceni pomagači u mojoj odbrani, radili su za mene mnoge poslove kao članovi tima koji pomaže moju odbranu, angažovani su bili u komitetu za moju odbranu kao nevladinoj organizaciji, a i obavljali su savjesno i predano sve stranačke poslove. Doktore Šešelj, da li je doček na aerodromu bila najsvetlija tačka u ovom veku za vas, povratak među svoje? Pa najsvetlija će tačka biti prvo dolazak Srpske radikalne stranke na vlast. Naravno i ovo je radostan trenutak koji sam doživeo 12. novembra prošle godine na Beogradskom aerodromu. Jedva sam se probio kroz onu masu do parkinga. Ali ono što mene ispunjava novom energijom, novim elanom, to je činjenica da sam zaista u svim delovima Srbije, bez izuzetka, lepo primljen cele ove godine, da putujem od mesta do mesta, učestvujem u televizijskim emisijama ili držim javne tribine ili promocije i tako dalje. Svuda su sale bile pune, svuda su emisije bile vrlo gledane, mi te sve emisije posle stavimo i na naše internet sajtove, na društvene mreže i tako dalje. Evo, od večera se gledaju u celoj Srbiji. Drago nam je što ste vi prvenac. Pa Doneli ste nam sreću. Zaista. Evo, sa 23 godine postali ste doktor nauka. Sa 25, nemojte Sa 25, tako beše. Sa 23 sam bio magistar. Kažu, amfiteatri su bili puni, ljudi su vas veoma rado slušali. Vi ste od uvek bili dobar orator i nije lako novinarima da se pripreme za emisiju sa vama. A ta vaša neiscrpna energija ne posustaje i pored narušenog zdravlja, neki iritira, neki su zadivljeni. Kako vam to polazi za rukom? Kako narušeno zdravlje? Pa, savladao sam ja to. Ne bi se to moglo reći. Jedino sam ova poslije moje narušeno zdravlje. Ja sam najzdraviji političar na srpskoj političkoj sceni, verujte mi. Zdraviji od Tomislava Nikolića i od Aleksandra Vučića i od svih ostalih. Imate planove za narednu godinu i ne bih rekla reanimacija, ali rehabilitacija vaše stranke vam je vrlo značajna i činite sve na tome. A to je bila jedna reanimacija. Stranka je bila u veoma teškom stanju. Ja sam vrlo oprezno rekla tu reč, ali očigledno jeste. Bila je to reanimacija, ali hvala Bogu, sad je sve mnogo drugačije, mnogo bolje. Stranka je sad opet jaka i moćna, mobilna, sposobna. Pošto ovo je emisija u kojoj želimo da prikažemo vas u jednom drugom svetlu, možda nepoznanica našim gledalcima do ovog trenutka, voljela bih da nam kažete šta je ono što vas ikada može dovesti u pokajanje i da li ikome ikada kažete oprosti, izvini ako uradite nešto što je ishitrena reakcija ako vas neko isprovocira? Pa mene je teško isprovocirati. Ja kad nekad i zagalamim, ja to smišljeno radim. Nikad ja nisam bio van sebe da ne znam šta radim, kako reagujem i tako dalje. Naravno, nekad se dese neke greške i čovjek mora da se izvine, ja to činim. Da li ste spremni da oprostite greh, ali ne i da zaboravite? Zavisi kakav je greh. Izdaju? Ne. Tomislavu Nikoliću? Nikada. Kog se gesla ideala za navek odrekli ne bi ni po koju cenu? Pa, najveći od svih je ideala velike Srbije.
Nikad ni po koju cenu se toga ne bi odrekao. Taj ideal živi već 300 godina i živjet će sve dok se ne realizuje. Kad će se realizovati? Vidjet će naši sinovi, naši unuci, naši pravnuci. Jednog dana. Da, u vašem životu bilo je mnogo dana, takozvanih nedana. Mnogo ste vremena proveli u tamnici. Čime ste se hrabrili? Čime ste hrabrili svoju nadu da istrajete u tim teškim trenucima? Verujem u pobedu. I pobedio sam. I svaki put sam pobedio. I kad sam obijao po komunističkim zatvorima, na kraju sam pobedio. Pa kad sam obijao i u Miloševićevim zatvorima, to su bili kraći vremenski periodi. I tu sam pobedio jer sam 2 godine posle posljednjeg zatvora postao potpredsjednik vlade Srbije. Ili 2,5, koliko li beše. Dakle, i to je jedna vrsta pobjeda. Ali najvažnija mi je pobjeda nad Haškim tribunalom. Svi moji najgori protivnici, najveći neprijatelji, jednu stvar mi unisono priznaju, da sam pobedio Haški tribunal. To niko živ ne osporava. Ni u Srbiji, ni u svetu. Otišli ste u Požarevac, poklonili se senima Slobodana Miloševića. Pa Milošević je to zaslužio. Milošević se junački borio u Hagu i poginuo u toj borbi. On je tamo ubijen, u najmanju ruku uskraćivanjem blagovremene i adekvatne medicinske pomoći. Kako, na koji način ste vi uspeli da savladate sve te zdravstvene teškoće koje ste imali? Da li ste pomišljali u nekim trenucima da se možda nećete ni vratiti? Pa jesam više puta, ali nije me to sputavalo u moje borbi. Borbu sam nastavljao, ja sam u Hagu neprekidno radio. Dobro, bilo i nekih časova razonode i fudbala i ovoga i onoga, i šaha, i karata. Ali ja sam neprekidno radio, ja sam neprekidno čitao i pisao. A najlepše sam se osjećao u Haškoj sudnici. Tamo sam bio na svom terenu. Mnogo je noći, mnogo... A što se tiče zdravstvenog stanja, imao sam ozbiljne probleme, imao sam sa srcem. Ugradili su mi sad neku kašikaru u grudi, to se zove defibrilator sa pacemakerom. I posle toga ozbiljnih problema nema. Imao sam problema sa rakom i to sam sanirao. Ove 2 metastaze na jetri se ne menjaju, ne povećavaju se. Sada zdravo živite. Na drugim organima nemam. Dakle, zdrav sam. Klinički sam zdrav. Kažu da život nema reprizu i ono što nam je preostalo je svakako dragoceno. Da li ćete to dragoceno vreme da se fokusirate malo više na sebe, svoje zdravlje i svoju porodicu u narednom periodu? Porodica je ne navikla na mene ovako kakav sam. I za njih bi bilo čudo neviđeno da se tu nešto promeni. A trebalo im je godinu dana da se priviknu na moje prisustvo. Jer ja ustajem svako jutro između 5 i 6 i leti i zimi, moj radni dan tad počinje. Nisam satao to kad mi sinovi spavaju do 11 sati, na primjer, pa kažu ne idemo sad u školu, pa možda. Kako možda 11 da spavaš, ja to ne razumem, ali eto. Ja nikad u životu nisam spavao do 11 sati. Ja ako legnem u 3 sata, ustajem u 6. Ali, naravno, ja ne zahtevam od drugih da to rade. Moj život traje dok traje borba. Život ima smisla ako se čovjek bori. Za nešto se bori, za život, za egzistenciju, za porodicu, za društvo, za otadžbinu, za naciju. I ja se neprekidno borim. Ne mislim da je ova borba besmislena. Znate, meni je ova borba veoma prijatna, bez obzira što je fizički naporna. Kad ja vidim da to daje rezultate, kad ja vidim posle svake ove emisije da imamo sve veći broj pristalica, kad ja vidim da se odmah novi članovi učlanjuju nakon svake emisije, pa čak i u toku emisije se neki učlanjuju. Da, pristupnica ima, spremne su, je li tako? Molim? Pristupnica ima još. Pa da, uvek ima pristupnica. To je ono što me ispunjava. Zatim ja i dalje radim na mojim knjigama. Ja sam ispisao veliki materijal dok sam bio u Hagu. Imate rukopise koji čekaju, je li tako? Ja sam objavio već 8 knjiga koje sam napisao u Hagu.
A imam rukopisa za još 4-5 Na čekanju. knjiga, ako mi Bog da zdravlja, nadam se da ću i to u dogodno vreme da završim. Doktore Šešelj, vi ste neprekosnoveni autoritet u svojoj stranci. Pa ja sam autoritet na osnovu svojih ideja, na osnovu svojih političkih stavova i na osnovu svog rada. Ja nisam nametnuti autoritet. Ja u stranci ništa ne postižem nasilno. Mi smo stranka u kojoj svaki dan zaseda predsjednički kolegijum, ujutro od 9 do 12 časova. I ko učestvuje u tom radu? Učestvuju svi oni koji se tog dana zateknu u Beogradu. Dođu ljudi iz unutrašnjosti, sednu naši stranački funkcioneri, aktivisti, koje tog dana i tog dana učestvuje u nekom tekućem odlučivanju. Da li Dakle, biste ali voljeli... svaki dan kolektivno, svaki dan saglasnošću volje, svaki dan međusobnim ubeđivanjem. Mene nije teško u nešto ubediti, ako se u početku tome i protivim. Ako onaj ko me ubeđuje raspolaže adekvatnim argumentima. Da li biste voljeli da je više članova na jugu Srbije? U Vranju ste sjajno dočekani, u Leskovcu, Lebanu večeras takođe. I najbolje sam dočekan, moram vam reći, u Vlasotincu. Kad sam došao prošle zime, celo Vlasotince izašlo na ulici. Bukvalno celo Vlasotince. Ja nisam mogao da dođem sebi. Neočekivano je bilo. Pa nisam baš toliko očekivao ljudi da izađe na ulici. Bila je sala prepunjena odavno, pa smo da napustili salu, popeo sam se na prvi sprat neke zgrade, iz prozora održao govor. Celi centar Vlasotinca je bio ispunjen narod. Doktore Šešelj, ima li nekih neostvarenih želja? Šta je ono što biste u narednim godinama voljeli da vam se ostvari? Pa neostvarena želja je velika Srbija, ali to će sinovi, unuci, praunuci. Nisam ja bio apsolutno ubeđen da će to da se ostvari u toku mog života, ali trebalo je za to da se borimo. Zatim, neostvarena želja da povratimo Kosovo i Metohiju, da ujedinimo Republiku Srpsku sa Srbijom, da povratimo Crnu Goru, koji je onaj zlikovac, kriminalac i mafijaš Milo Đukanović falsifikovanjem referendumskih rezultata odvojio od Srbije. Želja mi je i da se Makedonija jednog dana vrati u našu zajedničku državu. Meni su Makedonci veoma dragi i kao narod i kao ljudi. Ja mislim da će oni tek biti ugroženi od albanskih separatista i terorista. Ako i nismo potpuno isto mi Srbi s Makedoncima, onda smo veoma, veoma bliski. Među slovenskim narodima mi smo najbliži, mi smo kao braća blizanci. I zato bi trebalo da živimo zajedno, po mom mišljenju, ali naravno bez pritisaka i bez sile, bez prisiljavanja. Ako to i Makedonci žele, onda ćemo naći soluciju u kojoj ćemo živjeti zajedno. I jedno od mojih posljednjih pitanja je uloga medija u vašoj priči. Koliko vam novinari pomažu, koliko, na koji način dobronamerni novinari mogu da vam pomognu u vašim ciljevima kada je stranka u pitanju? Najgore je sa beogradskim medijima. Unutrašnjosti, evo, malo pomalo uspeo sam da dođem u skoro sva mesta. Još nisam bio na televiziji u Požarevcu, u Čačku i Užicu. Možda još ima poneka na kojoj nisam bio, ali kad se pogleda ovako cela Srbija u globalu, uglavnom sam bio u svakom većem gradu na lokalnoj ili regionalnoj televiziji. U Beogradu postoje mediji koji su nam pomalo otvoreni, kao Pink i Happy. A neki hermetički zatvoreni. A neki su hermetički zatvoreni, među njima državna televizija. Ali državnu televiziju u svojim rukama drže američki agenti. Dragan Bujošević je američki agent. Urednik ovog informativnog programa Nebojša Stefanović, američki agent. I ne možemo nikako da prodremo na državnu televiziju. Zatim ne možemo na neke od ovih privatnih, B92, Prva, Naša, N1 i tako. Za kraj ove emisije šta biste poručili svima onima koji nisu se usudili, ali će poželiti da imaju vašu pristupnicu i da budu članovi? Da se što pre učlane. Jer što nas je više, to smo jači. Šta je poruka mladima? Mladima je moja poruka
da je budućnost u njihovim rukama, da su oni kovači svoje sudbine. Danas žive u beznađu, sutra može da se otvori nada. Ko može da otvori nadu u bolju budućnost? Srpska radikalna stranka. Smelo u radikalske redove. Da li vam je ova emisija imalo prijela, doktore Šešelj? Veoma mi je prijala i bili ste mi veoma, veoma prijatni kao sagovornik. Hvala vam najlepše. Ja vam Hvala vama. želim dobro zdravlje i tu energiju koja sigurno da pleni i da daje snagu svima da ne posustaju. Prosto da, mislim da ste jako, jako energični i da ste pokazali večeras, izdržali ste, Boga mi, dosta toga, dosta pitanja je ovde bilo. Ima mnogo pitanja naših gledalaca na koje nismo uspeli, izvinjavamo se. Jer zaista je bilo mnogo pitanja iz raznih gradova, mnogo i duplirana pitanja i mnogo pitanja koje smo mi već postavili, ja i kolega Lekić, na koje ste vi već dali odgovore. Želim vam sve najbolje. Poštovani gledalci, ovo je bila dobronamerna, istinska životna priča, da se od zaborava sačuva, priča doktora Vojislava Šešelja, da je se trag ne utre, bit će i arhivirana. Nadam se da i vama prijela. Doktore, želim vam sve najbolje, laka noć vama i dođite nam opet, srećan put vam želim od srca i dođite nam opet. Hvala. Sve najlepše. Laku noć.